Danas smo doneli odluku da ekipe prvoplasirane koje su prošle godine na našim seoskim igrama, gradske opštine Crveni Krst, pobedile, da ove godine te ekipe idu na republičko takmičenje koje će se održati u Vrnjačkoj banji. Konstrukcija finansiranja je negde oko 300.000, smo iz našeg budžeta izdvojili i od prilike su sva naša seoska, skoro sva naša seoska područja obuhvaćena, pošto imamo dosta u ovim uh, takmičenjima sportskim, uh, mali futbal, pikado, kroz, narodni višeboj, stoni, tenis, streljaštvo, šah,